Jeste angažovali mehanizaciju? Da. Samostalno? Samostalno, samostalno, da. Jer nismo našli razumevanje kod nikoga. Mislimo da će to da nam pomogne. Jeste imali dolazak vode tu? Da. Kad ste krenuli da radite? Jutros? Jutros. 9 sata. I šta mislite, koliko će vam vremena trebati da sredite ovaj kanal? Pa mislim da do večeras će bude gotovo. Hoće li da vam se pridruže meštani popodne, ko kako bude imao slobodnog vremena? Pa ne znam, tu smo koliko smo mi oštećeni, to je to. Niko za nikoga više nema tu razumevanja. Znači, faktički rade samo oni ljudi iz sela koji su tu tako neposredno blizu ovog kanala i tu na glavnom putu. Ono što je važno, to je da kažemo da je sve ovo ovde, da, pod vodom, kad dođe do izlivanja sve reke i kad padnu sve velike kiše. Sve, to je jezero, jezero. Sve i ove da njive i da, da, voćenjaci, da, bukvalno sve. Pa smo bili u opštini, tražili smo gore, reka se izliva. Uh-huh. Kaže, oni nemu prilaz da očiste reku. A kako nemo prilaz vidi, možda ide gde god oće. Ovo je sve parasina na gore. Bravo. Do tu reku možda pride odakle god oće.